Hajde. Hajde. Muško, muško. Tako, i slabo, neće dojde kuća, ajde, ajde. Ne tamo, ne tamo. Ne, Otkud znam, viš koliko ih ima? Jedno ne duje. Koliko ih ima? Imam troje, ovo je komšina, Zoranov. Ne duje, jedno, ne boj. Slobodno je ići. Šta znam da dete može? Već, kakvi? Gdje si ti, momčino, jeli? Gdje mi ti mi šta ubiti? A? Ti mi šta? Dobiješ? Dokaj? Ti mi šta toga, a? Ne volim te, njega ubiti. A? Pjevnoću, krenem kad ja hoću, oni hoću se da hoću, a? Kada ti, piješ li ti, a? Ja sam dobio unuku 50 dana. I dan je ime Sara, nisam je još vidio. Kada je bio na robi, sam bio. Tako. Pjevnoću, krenem kad ja hoću, oni hoću se šta hoću. Momčino! Junačino! Jebe mi miša uši! Rio! Jebe vam majku besku! Šta se sanjate? Ovako! To je